Los Investment, Beograd kao drugi ponuđač u kupovini Niške pivare, nastavit će da se bori za svoja prava bez obzira na odluku suda koji je odbacio tužbu u kojoj se traži da sud utvrdi ništavnost ugovora o kupoprodaji pivare grupi Kapitalni projekti, rečeno je na konferenciji za novinare Los Investmenta. Posle dve privremene mere koje su donete i koje su vraćene iz Beograda i sadašnje presude, u kojoj sudija jasno kaže da se slaže sa tužiocem, ali da presuđuje drugačije, jasno je da je napravljen pritisak na sud, tvrde predstavnici Los Investmenta. Pritisak ko vrši, ne znam, ali ako je privredni apelacioni sud iz Beograda, viši privredni apelacioni sud iz Beograda, dva put vraćao privremenu meru pod meni jako tankim obrazloženjima, a sada se donela ovakva presuda, za mene je adresa da je taj pritisak iz te institucije. To je viši apelacioni sud u Beogradu. Ovaj ponuđač smatra da je utakmica u kupovini Niške pivare bila neravnopravna jer je stečajni upravnik bio vrlo naklonjen grupi Kapitalni projekti, dogovorivši se s njim neposrednom pogodbom. Oni su se, kako tvrde, početkom avgusta u kancelariji stečajnog upravnika dogovorili i odlučili da povećaju cenu iz prethodne ponude grupe Kapitalni projekti sa 1 000 000 evra na 130 miliona i 10 hiljada dinara, a da o tome nisu obavestili drugog ponuđača, odnosno Los Investment, čija je ponuda da do tog trenutka bila najbolja. To je ključ celog problema i to je netransparentnost i nejednako postupanje prema učesnicima. Sve bi bilo apsolutno urađeno u skladu sa zakonom da je stečajni upravnik, kada je dobio ponudu na 130 miliona i 10 hiljada dinara, obavestio i suprotnu stranu. Da li ona možda ima bolju ponudu? Što se pokazalo kao tačnim, jer nakon što je obavestio Los Investment da je navodno odbor poverilaca odbio njihovu ponudu, Los Investment je dao ponudu za 135 miliona dinara. Moramo da konstatujemo da je notar obavestio da to nije u redu i da je tražio da se to ispravi i da je njemu rečeno da će biti pribavljena ta odluka poverilaca na 130 i 10. Koju mi još uvijek videli nismo. Prema tome, ovde nema govora da je bilo pristrasnosti. Bilo je svakako. I to se ta ponuda povećava za 10 000 u kancelariji notara. A tih 10 000, gospodo, dinara, da vas obavestim, vi to vrlo dobro svi znate, je 83 evra. Znači, to je jasno da je bila igra i mi hoćemo samo da se ovo radi po zakonu. Plus samo plaćanje nije bilo u rokovima propisane oglas. I taj novac nije po rokovima uplaćen. Predstavnici Los Investmenta takođe tvrde da imaju pouzdana saznanja da grupa Kapitalni projekti posle kupovine Niške pivare ne bi nastavila sa proizvodnjom piva, već da planira da tu napravi tržni centar. S druge strane, zašto mislim da neće biti pivara tu? Zato što je do sad jako puno laži izneto i neistina. Malo pre sam obrazlagao i o nivou investiranja i zapošljavanja i tako dalje, a i dao sam vam skicu gde se na pivarinom placu vidi Kaufland. A Kaufland gde nameri, verujte mi, ja sam u tom poslu 27 godina, sigurno to i gradi. Prema tome, to je moj odgovor. Upravo zbog toga su predstavnici ove firme sa ovakvim, kako kažu, zakulisnim radnjama hteli da upoznaju nišku javnost i obaveste je da neće odustati od kupovine pivare. Naglašavaju takođe da su već napravili feasibility plan ukoliko stignu do cilja i postanu vlasnici. Počećemo od investicija i moramo znati da je pivara jako zastarela i da u nju morate uložiti. Prvo ima problem energenta, to je mazut koji zagađuje okolinu i mora se promeniti na gas. Gasna stanica postoji u pivari, treba je samo iskoristiti. Drugi moment je amonijačno postrojenje za hlađenje koje je tempirana bomba u gradu. Zašto je sada prazno? Zato što ne sme da stoji to unutra i to se treba zameniti freonom, to su jako visoke investicije. I usko grlo je na pakerici gde se završava flaširanje. Prema tome, taj novac je sigurno potreban. Potrebno je sanirati zgradu koja curi i gde imate pločice koje su otpale i po HACAP-u vi ne možete tamo da organizujete proizvodnju. To su jako visoka ulaganja i s druge strane morate da znate da se mora jako puno uložiti i u tržište, jer nije samo napraviti pivo. Pivo treba znati i prodati, a
a to je po meni cela poenta ovoga. Mi bi trebali u prvoj godini da zaposlimo 70 radnika i kako bi nam rasla proizvodnja, mi bi imali svakog dana sve više i više zaposlenih, ali realno mi ne bi preko 120 radnika mogli da ovog trenutka zaposlimo i odnosno u prvom trenutku 88 radnika bi počelo da radi u pivari u svim mogućim sektorima. Računajte da taj broj nije tako fascinantan, zato što mi bi radili jako puno na modernizaciji proizvodnje, gde god bi mogli da smanjimo troškove, jer vi znate da su ovde tri multinacionalke prisutne, i Molson u Apatinu, i Kacberg u Čelarevu, i Heineken u Zaječaru. Prema tome, mi smo vrlo svesni s kim se upuštamo u borbu i ta borba mora da se vodi po svim principima zdravog biznisa. To je ono, molim? Ukupna investicija bi bila blizu 4 miliona eura. To je uvek sa 10% mora da se računa. Gore dole. Ono sa čim bi mi krenuli u svakom slučaju, kad je kapacitet u pitanju, to je prva godina 150.000 hektolitara i dalje bi to dizali svake godine po 20-30% kako bi nam rasla proizvodnja do onih 400.000 koliko pivara može da maksimalno podnese uz ove dorade o kojima vam ja pričam. Pivara ima 230.000 hektolitara sada kad je na fulu, a obično nikad ne može da se radi na po ovaj teoretskom kapacitetu, nego se radi na optimalnom, znači 200.000, međutim postoje par momenta koje kad bi mi investirali i promenili, mogli bi da dođemo do 400.000 hektolitara, ali to bi investirali iz posla, daj Bože prvo da postignemo 200.000. Ne znam šta bi još trebalo da, šta vas još interesuje, po meni je normalno da se pivo u Nišu troši iz niške pivare, a ne da dolazi iz Apatina i Čelareva, jer od 5 do 7 dinara po boci je to pivo opterećeno, ja sam ga prodavao u Nani i znam potpuno koliko me je koštao transport iz Apatina i Čelareva. Sve to, tvrdi Dušan Eraković, možemo odmah da potpišemo, a voleli bismo da to, ako može, učini i druga strana. Što se radnika tiče, oni mogu samo da se nadaju da pivara posle 8 neuspelih prodaja konačno nađe kupca kako bi mogli da pokrenu proizvodnju i primaju platu.